Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u polufinale 103. ciklusa TV Slagalice. Večeras ćete gledati drugi susret našeg prvog polufinalnog para. Oni su zamenili mesta, pa je tako na plavi poziciji večeras Uroš Armuš. Dobro večer. Dobro večer. Ogromna je razlika. Ogromna. Moramo to da pomenemo. Šta se desilo juče? Pa, kao što sam rekao, od igre moj broj pa nadalje zbunili smo se malo i onda se osetilo kasnije. Dobro večeras. Pa, nadamo se da će biti mnogo, mnogo bolje. Barem da začinimo ovu polufinalu. Molim vas, ako može da bude i neizvesno. Ima dosta da se igra. Imamo još i danas i sutra, 12 igara. I pažljivo gledajte u brojeve. Može. Mnogo sreće vam želim. Hvala. A na crvenoj poziciji večeras Filip Tot. 173 poena. Da, pa dobro, manje više 173 poena, nego razlika je stvarno ogromna, kao što ste rekli. Ali bar još večeras nema opuštanja. Nema opuštanja, nikada, u te slagalici bar. Dobro, spremni vi? Jesam. Dobro, onda možemo počnemo. Počinje drugi susret, naravno, prvom igrom, a to je slagalica. Večeras će Uroš prvi birati slova. Izvolite. Stop, stop, slova su. Stop, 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 stop. Stop. R.P. Usa. Vreme. Uroše, koliko slova vaše reči ima? 10. Odlično. 9. Vaše 9, da čujemo. Raspustiti. Raspustiti. Vaše je Filip bila? Pričuvati. Naša je ista ta reč. Uroše, 10 slova, raspustiti. Odlično. Da vidimo kako će Filip da nastavi. Izvolite. Stop. Stop. Slova su? Stop. LLR. Stop. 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 IVU. Stop. Stop. FUT. Stop. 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 KSA. Vreme. Vreme nam je isteklo. Filipe? 7. 7 slova. Uroše? 9. Da čujemo reč? Lutkarski. Lutkarski. Nažalost, nemate dva slova K u ponudi. A vaša je bila? Ufurati. Ufurati. Mi ćemo priznati tu reč, zato što se ona nalazi u rečniku stranih reči i izraza. A naša je fizkultura, 10 slova. Druga igra u drugom susretu polufinalista. Moj broj, a prvi Uroš bira brojeve. Da vidimo koji će da bude zadat. Izvolite. Stop, stop, stop. 981. Stop, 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 stop. Koristit ćemo ove brojeve. 1, 6, 6, 8, 20 i 50. Vreme. Thank you.
Možemo, odlično. Takmičari imaju tačne brojeve. Ali prednost ima Uroš, izvolite. 20 puta 50, manje 8, manje 6, manje 6, plus 1. To je to, 10 poena za vas. Da vidimo šta kaže kompjuter. U zagradi 50 minus 1 puta 20 plus 6 podeljeno sa 6. Evo prilike za 10 poena, Filipe, izvolite. Stop, stop, stop. Sada ti broj 621. Stop, stop, stop. A koristit ćemo ove brojeve u matematičke operacije 6, 7, 9, 3, 15 i 25 vreme. Prekidam. Odlično. Izvolite. 25 puta otvorena zagrada. 15 plus 9, zatvorena zagrada, plus 7 puta 3. To je to. A da vidimo šta kaže kompjuter. 15 puta 7 puta 6 minus 9. Brzo smo stigli do treće igre. Korak po korak slušamo prvi od 7 za Uroša. Slušajte pažljivo. Kod Paula Coelha ima veze sa svetlošću. Dalje. Ja rekao, pokušajte da se setite. Filipe? Dalje. Ne. Kod Akire Kurosave ima veze sa senkom. Dalje. Dalje. Idemo onda dalje. Kod Voltera Hila ima veze sa podzemljem. Tam? Ne. Ratnik. Ratnik, tako je. Ratnik. Evo ostali koraka. Kod Branka Ćopića je Nesmireni. Pripovetka Nesmireni ratnik. Kod Mela Gibsona je Drumski. Drumski ratnik film. Kod Đorđa Balašević ima Paursko srce. Pesma Ratnik Paurskog srca. I poslednji korak po definiciji je onaj koji vodi rat. Ratnik. Odlično. Evo korak za vas. Prvi glasi. Kod Marija Puza ima veze sa ćutanjem. Zakon. Zakon, tako je. Roman Zakon ćutanja, evo ostali koraka. Kod Edvarda Marfija ima veze s baksuzlukom. Marfijev zakon kauzalne izvesnosti baksuznog događaja. U žargonu ima veze sa džunglom, zakon džungle. Kod Njeguša ima veze sa topuzom. Kome zakon leži u topuzu, tragovima smrde nečovještvom. Kod Huka ima veze sa elastičnošću. Hukov zakon elastičnosti. Kod Njutna ima veze sa gravitacijom. Njutnjov zakon gravitacije. Dušanov je donet 1349. godine zakon. Treba nam dobitna kombinacija. Četiri znaka, u ponudi su šest, da vidimo kako će se Uroš naći. Izvolite. Zvezda, zvezda, karo, karo. Jedan znak nije na mestu. Karo i tri herce. Tri pogođene, jedan na mestu. Herc, karo, herc, pik. Tri na mestu. Herc, karo, herc, tref. Odlično, odlično. 15 poena za Uroša. Da vidimo koliko poena će osvojiti. Filip, izvolite. Dva skočka, dva trefa. Dva pogođene, jedan na mesto. Skočko, tref, dva pika. Jedan na mesto. Skočko, dva herca, skočko. Tri pogođene na mesto. Skočko, herc, karo, skočko. Isto. Skočko, herc, zvezda, skočko. Pazite. Skočko, herc, dva skočka. Da vidimo to to. Jeste 10 poena za Filipa. I evo nas kod mnogim omiljene igre. Ko zna, naslušamo prvo pitanje za naše polufinaliste. Ono glasi. Ukoliko zamenica u instrumentalu glasi njom, u nominativu glasi... Kako, Filipe? Ona. Tako je. Evo drugo pitanje. Kao dinamička oznaka, postepeno pojačavanje tona u muzici naziva se... Kako, Filipe? Crescendo. Tako je.
Treće pitanje. Koju dekadnu vrednost ima oktalni broj 11? Tačan odgovor je 9. Iz koje je zemlje automobilska kompanija Aston Martin? Brži bio Filip. Iz Velike Britanije. Tako je. Peto pitanje glasi. Najveća morska riba je... Ajkula. Šesto pitanje. U kojoj su antičkoj državi živjeli slobodni građani Perijeci? Uroše? Grčkoj. Nije to tačan odgovor? U Sparti. U Sparti, tako je. Baš Čelik je epska pesma, bajka ili pripovetka? Uroše? Bajka. Tako je. Osmo pitanje je... Koji lik iz stripa belgijskog crtača Morisa puca brže od svoje senke? Koji, Filipe? Tadišnji Tom. Tako je, Lucky Luke. I deveto pitanje. Najveći grad u Indiji na obali Bengalskog zaliva je... Čenaj. Poslednje pitanje za večeras. U kom se gradu tradicionalno održava biciklistička trka Giro d'Italia? U Milanu. Za kraj ovog drugog susreta u polufinalu naših takmičara, naravno, asocijacija. Večera će Uroš otvoriti prvo polje, a on bira... A1. A1. Uređenje? Država. Ne. A4. Korisnik? Dalje. A2. Površina. Dalje. B4. Točenje. Pod A, stan. Tako je. Pod B, pivo. Tako je. A konačno? Konačno gajba. Tako je. Odlično, Filip. Svaka čast. To je rešenje prve asocijacije. Rešenje kolone V grožđe, kolone G ambalaža, pivo, stan, konačno gajba. Gajba je žargonski izraz za stan, grožđe i pivo se pakuju gajbe i ambalaža je jasna asocijacija. Ide vam u drugi sleng. Da, danas sam baš krenuo. Otvorite polje za drugi. A1. A1. Naučnik. Dalje. A3. Eksperimenti. Ogled. Nije. A4. Novinarstvo. Mihajlo Pupin, pod A. Nije. B1. Zadatak. Pod A, istraživanje. Istraživač, prihvatit ćemo. Možda pod B? Škola. Ne. B4. Nemoguće. Misija pod B. Tako je. Dalje. Uroš. V1. Put. Posao. Ne. V4. V4? Da. Frontman. Dalje. Uroš. G1. Prijeva. Pod V grup. Nije. V3. Domanović. Vođa pod V. Tako je, vođa. Ekspedicija kolona. Tako je. To je rešenje druge asocijacije. Odlično. Rešenje kolone G, kaznena, vođa, misija, istraživač, konačno ekspedicija. Istraživačka ekspedicija, misija je jedan od sinonima za ekspediciju, vođa ekspedicije i kaznena ekspedicija. Rezultat posle drugog susreta u polufinalu je 349 poena u korist Filipa, 63 za Uroša. Čestitke, Filipe. Hvala. Odlični ste zaista. Pa, mislim da je sad sve već izvesno. Pa da, trebalo bi da bi sad baš 280 poena da se stigne u jednoj partiji, to je malo... Jako teško, da. Ali eto, drago mi je da je Uroš danas bio bolji i da imamo onako koliko toliko bolju i kvalitetniju partiju. Hvala vama, odlični ste zaista. Hvala i vama. Pa ćemo se gledati mi dalje. Uroše, moramo malo da prokomentarišemo. Bolje je nego juče.
bolje, ali ne dovoljno dobro. Ne dovoljno dobro. Da, sad je izvesno što će se desiti sutra. Ogroman je rezultat napravio Filip, ali nema veze, tu smo se zabavimo. Vas svakako čeka i dalje takmičenje. Da, pa izvucite evo iskustvo iz ovog nadmetanja. Ima sutra još 6 igara, pa se nadam da će biti odlično. Mnogo sreće i vama želim u nastavku. Poštovani gledalci, završio nam se drugi susret našeg prvog para u polufinalu. Sutra ćemo, dakle, iako je izvesno, objaviti ime našeg prvog finaliste ovog 103. ciklusa. Zato nas nemojte propustiti. Naravno, uvek možete da naučite nešto što ne znate ili nešto novo. Ostanite uz programa RTS-a. Doviđenja.